imao sam previše solucija, bilo je ponuda, bilo je, kako bi rekao, bilo je razni ponuda, i uključujući isto UFC, ja sam izabrao One Championship. Danas je velak dan za mene i za Hrvatsku, za cijelu regiju, da ovakav jedan gospodin dolazi u našu zemlju. Mogu se zahvaliti isto mom timu i managementu, Ivan Dijaković koji je to pružio sve. On je rekao, na tebi je to, ti izabere šta želiš, ja sam izabrao van i šta mogu reći, drago mi je, sretan sam i jedva čekam borbu i da napravim nešto što nije do sad niko napravio. Mora biti tri borbe godišnje. Tako da... I samo MMA ili? MMA i kickboks i Muay Thai, vidit ćemo šta se pruži. Ali za početak 100% prvo MMA i onda ćemo. Možeš li nam reći nešto malo konkretnije, ugovor, koliko godina, koliko mečeva, kakvi su planovi do titula i tako kako? Pa neće biti napad na titul odmah i to mi se jako isto sviđa i bit će dugo godina on i na 10 borbi, tako da sve je do mene, ako sam zdrav, mogu čak tri borbe godišnje raditi, to mi se jako sviđa. U KSV-u nisam mogao to raditi, gospodin Čatri mi je dao sve mogućnosti da ujedinim pojase i da radim druge borlačke vještine. Tako da mi se ta opcija svidjela i ja mislim da mogu napraviti nešto što još do sad nije niko napravio.